Ja vidim da je... Ja vidim da je frustracija ogromna, da se kao kula od karata srušila ideja da će na ovoj temi neko nešto da poentira politički. Oni se sad međusobno nadgornjavaju. I ovo čemu mi sada prisustujemo njihovo, dakle, takmičenje, ko će među njima da se predstavi građanima kao odvažniji, valjda, nekakav branitelj, da kažem rečnikom koji razumeju, dakle, branitelj Nedeljica ili više čega oni šta već kažu da brane. Dakle, u izlaganju koje smo čuli od ovlašćenog predstavnika ove, šta je to već, dakle, ni reč o zakonu poslaničke grupe. Dakle, ni reč o zakonu. Toliko im je stalo do zakona. Zakon su potpisali, zakon su predložili, ali o zakonu čovjek nije rekao ni reč. Pričao je o svemu i svačemu, pričao o suknjama, haljinama, sastancima, ovome, onome, ni o čemu ni reč. O zakonu, zašto bismo mi trebali taj zakon da usvojimo, zašto bismo mi kao poslanici većine za taj zakon trebali da glasamo, o tome nismo čuli ni reč. Zašto? Pa zato što argumenta i nema. Prosto argumenta i nema. On postavlja pitanje šta je ko uradio za ovu državu, kaže ministarki da ništa nije uradio za ovu državu, on je za ovu državu svaki put pobegao kad je mogao. Dakle, svaki put kad je mogao da pobegne, on je pobegao. Jedan je od retkih oficira JNA, rođen na teritoriji Republike Srpske Krajine, koji nije prihvatio da ode u vojsku Republike Srpske Krajine, nego pobegao za Beograd. I kad već pričao o suknjama, baš po takvu suknju se sakrio i čekao da rat prođe. Svaki put kad je ova zemlja ginula. I najzad, što se tiče toga, a pošto vidim da vam je to poslednjih dana tema, pa jedan hoće da se kastrira sama, drugi traži ko je kastriran ovde, ja vas molim da obratite pažnju na to, ja nisam zainteresovan za tu vrstu provera, vidim da je to neka frojdovska omaška i Frojd je očigledno bio u pravu, a i ona Tomina izjava Tome Momirovića o dva jaja dnevno izgleda dobija potpuno drugu konotaciju iz usta opozicije. Hvala. Vreme.